Ovo je dekolte o kome se pričalo nekoliko godina kasnije i u kome dan danas svi bruje. Da. Kako ti komentariš, Džani? Brutalno dobro. Obožavam je. Dobro. Pravi je vizionar, prava onako javna ličnost, majka, uspešna žena. Mislim da su ovo prirodne grudi. Čak dobro. Sam i sigurna. Volim taj prirodni pad. Imate slične možda? Možda. Dobro. Recimo, da bi volao da budeš jedan dana kao Lopez? Pa dobro, mislim. Poštujem ono što ona radi, a ja se trudim da budem svoje. Znate dekolt? Top dekolt. Top. Grudi uvis, haljina na pod, nek se ljulja brod. Prirodni ili ne? Ja nisam sigurna sada za njene da li su prirodni ili ne, ali deluju prirodno. Ceca Ražnatović? Ovim grudima se pričalo, složit ćeš se, da. I danima su portali goreli zbog ovog iz Pinkovih zvezda i svi su pričali o tome. Zato što je Ceca prava seksi žena. Je li prevrlo dečko sa Cecom? Svašta me pitaš. To je normalno pitanje. Kako normalno? U kom životu? Svako. Ceca je top. Dobro, da li je prevrlo momka? Dekolte je top. Da li bi prevarila momke sa Cecom? Naporan si, sledeći. Katarina Grujić, svoja koleginica. I ovaj top dekolte. Mlada, uspešna, lep dekolte, lepa haljina, lep izraz. Kako su ratu? Vas pričala su ratu? Ja, bre, Ljubo, aman, pričamo kako svetski mediji pišu, a ti mene pitaš da li sam ja s nekim u ratu. Još jedna tvoja koleginica. Dara Bubamara. Da. Poznati dekolte. Možda i najpoznatiji od svih ovih. Ono, prave ili veštački? Prave ili veštačke grudi? Mislim da su silikoni. Silikoni. Dara se ne libi da kaže da su one uvijek isticali u javnosti i volele da se ponose kako su njene grudi stvari silikonski. I mislim da tako i treba da funkcionišu žene. Kada urade nešto, trebaju otvoreno da pričaju o nekoj estetskoj korekciji, jer 21. vek je prosto nije više ni tabu i svako treba da bude zadovoljan. Zašto ti nisi ugradila, na primjer, silikonske grudi? Ja sam prirodna sva.